Via West. Zwolf. Ach, gab's bei mir jetzt noch Rada? Yes, neue, neue. Das ist ein prochter Monat. Ich habe eine Auschwitz bez Visite, das ist ein Kubla. Ich habe drei Monate, da mobile nas nije, i 700 Euro. Heide, ich habe sebe počestim malo. Ja. Znate, ove narukvice, ja sam sebi kupila ova svaka, znaš, draga, košta jedno 1800 eura, imam tri, još jednu ću grune sebi kupit i onda ću imat četiri, znaš. A naočale, ovo su ti one Gucci naočale, nisam dobila pravo jeftino, bile su samo neki ovako 900 eura. Hajde, ako da se počestim, jednom se živi. Gdje mi je handy? Handy ovaj, sam kupila sebe, onaj najnoviji što je išao, jedan. Onaj stari mi od prošle godine nije nešto htio, ponijela sam ga mami da ona ima da nosa, šta ćeš mora se gore fatat s to s vremenom. Zatvorim ovu svoju otobu. Cako moja ti šta ima kod tebe? Nisam vam ništa stigla kupca, kad sam dolazila od ozgo, bila gužva u avionu, onda nisam mi ništa dala da ponesem ovako ovi stvari. Čuvala sam se kad krenem odavde, znam da mi uvijek dadnete krompira i sira i svega da ja ponesem gore, pa sam zato rekao. Ja, it's rather. It's just...